Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas gledate prvu epizodu Kuhajte sa Elmom i danas imam na meniju korvstroganoff. To je jedno švedsko jelo koje ja tako puno volim. Od kako sam se preselila u Švedsku i saznala za to jelo, vjerovali ne, ja to često volim da pravim. Tako da svi moji ukućani vole i ako imate djecu, ovo će se zaista sviti djeci. Tako da ukoliko želite da saznate recept ovog dobrog jela, onda ostanite uz moj kanal. Sve što nam je potrebno da napravimo za ovo fantastično jelo od začina je so, paprika i biber. Treba će nam 5 decilitara vrhnje za kuhanje. Ja koristim ovaj margarin tečni. Za dekoraciju ili kao nešto prijelog pored jela mi koristimo kukuruz. Treba vam ovaj paradajz pire i naravno pileća salama i uz to ja serviram rižu. Ko ne voli rižu može da servira pastu i tako da odmah bacajmo se na posao. No, čime ja uvijek počnem, to je glavica luka. Nju ću oguliti, onda ću ga staviti na brzinu u onaj aparat da mi ga isječe, pošto mi se danas jednostavno ne plače. Ja uvijek kad sjećem luk ja plačem, tako da sam kupila onaj aparat koji će sve za mene to da učini. Sada kada sam isjeckala luk, znači prelazim na rezanje salame, nju ću ručno da izrežem. Probala sam da je režem u onom aparatu, ali bude mi pretanka, ja volim kad je malo deblja. Mi imamo ovu vrstu pileće salame ovdje, ona je baš napravljena za prženje, međutim ukoliko vi to nemate, vi možete da koristite bilo koju vrstu salame. Ja sam probala čak sa poli salame, mogu vam reći da je odlično. Pa idemo na sjecanje salame.
Kao što ste vidjeli, za 10 minuta je bukvalno sve gotovo dok se riža kuha. Vi ovo ostalo možete napraviti veoma lako i brzo. Ovo svako voli, ovo je moj nešto number one to go kad ne znam šta da pravim, a želim nešto brzo, pogotovo kad imate djecu. Tako da, ovako sam ga ja dekorisala, mi puno volimo da jedemo kukuruz, tako da mi pretežno sa pilećim stroganof jedemo kukuruz. Ukoliko vam se dopao ovaj video, obavezno like i subscribe, ostavite mi jedan komentar kako vam se čini i da li želite vi da probate ovo. Tako da, družimo se u nekom drugom videu. Ćao i hvala što ste gledali. A sada idem da jedem.